Da, natpevavanje je sinoć bilo u velikoj sali Doma kulture u Negotinu, nastupilo je 6 horova, što je opet za poslednjih nekoliko godina najviše, obično 4 do 5. Dva hora su bila iz Srbije, po jedan hor iz Makedonije, iz Crne Gore i po jedan takođe ansambl iz Holandije i Sjedinjenih Američkih Država, što ja mislim prvi put u Negotinu. Ocenjivo ih je žiri u sastavu Sonja Marinković, Mile Nikolić i Tamara Adamov-Petijević. I od prošle godine je uvedena jedna novina, dakle nema rangiranja, proglasi se samo pobednik natpevavanja, a ostali horovi dobiju diplome u skladu sa onim što je žiri prepoznao kao njihov najveći kvalitet, i mislim da je to sasvim onako u redu. Tako da, recimo, juče diplomu za uspeli izbor repertoara na tragu Mokranjčeve tradicije dobio kulturno društvo Stanko Dragojević iz Podgorice, Ilija Dapčević ih vodi. To je jedan hor koji u vreme Jugoslavije, pa i dugo godina posle, zaista bio jedan onako najvećih i, mogu da kažem slobodno, najboljih horova. Trenutno to baš nije tako. Zatim, za negovanje dijaloga kultura dobio je diplomu hor i dirigent Hor Devana iz Holandije. To je jedna posebno ovako interesantna priča. Hor naravno nije ostvario nekakav veliki umetnički izraz, ali je to hor koji se u februari